Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. U ovom videu vam pokazujem kako pripremam pastu, a tačnu količinu sastojaka koji sam koristila napisat ću vam u opisu videa. Prvo što radim jeste da piletinu iseckam ovako na trakice i zatim propržim na masti, tako da sa svih strana ona bude baš fino upržena. I zatim sam u 1,5 litara vode rastvorila jednu kocku za supu, odatle odvojila 200 ml i to prelivam preko piletine kada je upržena sa svih strana. U ostaloj količini buljona ću skuvati makarone. Vi možete koristiti i špagete. Zatim ću sada dodati peršun i dodajem prstohvat belog luka u granulama. Ukoliko imate možete koristiti i svež beli luk ili ga potpuno izostaviti, sve zavisi kako vam je po ukusu. Sada kada se ovo nekih 15 minuta ukrčkalo, ja ću dodati pavlaku za kuvanje i ostaviti još nekih 10 minuta maksimum da se krčka na laganoj vatri. Lepo ću promešati da se sve fino sjedini, a u međuvremenu želim da vas pozovem da me zapratite na mom YouTube kanalu i time mi date podršku, a ukoliko se ovaj moj video ili neki od mojih videa vama dopada, možete ga lajkovati ili komentarisati. Evo pogledajte kako izgleda nakon 10 minuta. I sada dodajem jednu punu kašiku parmezana i 100 g sitno rendanog kačkavalja. Zatim ću ringlu ugasiti i sve to lepo promešati tako da se kačkavalj potpuno istopi i zatim ću u to dodati makarone. Primetit ćete da nisam solila ovaj sos uopšte, to je zato što je buljon po mom ukusu dovoljno slan, a vi naravno probajte pa procenite da li je potrebno još posoliti. Sada kada sam dodala makarone, sve ću to lepo promešati da se fino sjedini i servirat ću dok je toplo. Na kraju ću posuti sa parmezanom. Vi naravno ukoliko niste ljubitelj to izostavite. I nadam se da vam se dopada ovaj moj recept i hvala vam na gledanju, a mi se vidimo u nekom narednom videu.